Kada pričamo o slonu, to nikada nije lako, zato što to nije samo slon. To je bila naša Cvigi, ona je deo naše velike porodice i nikada nije lako potvrditi takvu nemilu vest da više nije sa nama. Ona je preminula u 58. godini života. Uvek je bila nekako centar u srcu događanja, u srcu svega ovde, nešamo našim srcima. Svi se setimo onih divnih tuširanja, igranja sa slonom, kupanja, bundevu koju je dobila i druge zanimljivosti koje smo joj radili, proslava rođendana i svega drugog. I teško je poverovati da nije tu više sa nama. Ona je posle Muje faktički bila najstariji stanovnik zoološkog vrta. I što se tiče, životni vek slonova jeste negde oko 50 godina, tako da smo bili vrlo srećni što je ipak ostala taj neki gratis period. Bila jedna prava, onako, starovremska dama sa sve manikirom i pedikirom koje smo joj radili. Mislim, sećat ćemo se samo isključivo po tim silnim lepim stvarima koje su nekako i opisivale taj njen boravak ovde. Ono što je sigurno, slonica Cvigi je imala posebno mesto u zoološkom vrtu. Ali ne samo ovde, nego i u svim srcima posetilaca koji su dolazili da se druže sa njom. Ono čemu se nadamo jeste da će što pre doći možda neka nova slonica ili novi slon koji će popuniti prazninu koja je ostala iza Cvigije.